kao, ja ću pljeskati. I došao čovjek i kao šta, znači ga popijem pitanje, kaže, ja ću pljeskati. Aj, čekaj, ne bre, propiće je. Ja ću. I od tad se zezno, Ja kao, ja ću pljeskati. I sad se sad vane, kao, ja ću pljeskati. Ja ću da popijem pljeskavicu. Znači, ovo nekada ja ću pljeskati. A najluđe kad je tu Nižanu rekla, povukli smo ti nogu, sine, a čovjek gleda kako smo ušli u tu njegovu kafanu, nigde žive duše i mi kad uđe smo, nagrnuše se i on došao kao da nas usluži i on kaže, povukli smo ti nogu, je. I ja je rekao, prevedi mu, vi puli orlek. Ja šta hoćeš, ja sam bila prijatna s Nižanima. Jek je baš bila prijatna. Nama nešto da objasnimo neku našu tu motvorinu ili nešto i onda mi umiramo od smeha i glede kao, aha, naša mi. A dobro da su vlada